Opuštaju se. Marko Miljković je sinoć napustio Belu kuću kao drugoplasirani takmičar i večeras je poželeo da se javi svojim fanovima putem lajva na Instagramu. On je čitao poruke podrške svojih fanova, ali moraju neke stvari da prokomentariš. Tako je otkrio gde je Gagi Đugani, da li su se Luna i on videli s Arminom i kako mu se dopada novi auto njegove devojke. Čuo sam se danas sa Gagim, jedva smo ga locirali, ali uspeli smo, moram da priznajem da mi nedostaje. Nema ko da mi traži upaljač, jer Mina je tu, bili smo na večeri, ona će vjerovatno sutra lagano za Beč kod njenog sina. Rekao je Marko pa dodao da li mu se sviđa auto. Mislite na Lunin, pa BMW šta reći, danas sam ga vozio ceo dan, pošto moj još nije registrovan, pa da ne rizikujem. Dok je Marko pričao sa fanovima, Luna Đugani je, kako je rekao, sređivala stan.